Ćao Nadice, evo te opet u Grandovom studiju. Kako se osjećaš kada dođeš ovde? Jo, za sad super. Sad sam top, a kad se uključe kamere bude malo frke, ali nekako mislim da je se to sve sleglo jer sam puno radila na svemu tome. Da li te vežu neke posebne emocije za ovo mesto? Pa da. Moje pojavljivanje prvo je bilo, baš mi izašla uspomena pre neki dan. Pre 8 godina sam se prvi put pojavila, takmičila sam se u Zvezdana Granda. Naravno, kad uporedim sad i tad, nebo i zemlja, tako da sve u svemu top. Sada kada pogledaš svoje nastupe Zvezdama Granda, da li postoji nešto što bi promijenila da možeš da vratiš vreme? Iskreno ti kažem, mislim da bi se možda više borila u tom nekom smislu da možda bih više dala sebe, ne bih to tako pretrčala, što bi se reklo kod nas u Vrčacima, se tako kaže. Ne bih to tako olako shvatila, nego bi se više borila. Mnogi tvrde da ne postoji pesma koju ti zapravo ne znaš da pevaš. Koliko pesama zapravo znaš? Znam dosta, ali mislim da to nije tačno. Mislim da nijedan pevač, eto ja se bavim pevanjem, da nijedan moj kolega ili koleginica sad zasigurno da sad znamo sve pesme. Mislim da ne. A koliko od prilike znaš? Pa sad tačan broj da ti kažem ne znam, ali i ono što ne znam, obično pročitam tekst, tako se snađem, a naslušana sam tih nekih pesama što su u posljednje vreme, da kažem, aktualne, ali generalno ne znam sad nešto preterano pesama, znam, to što mi treba za posao. Svi nekad imamo loše momente u životu. Kako nastupaš u tim trenucima kada ti nije do pesme, a moraš da odradiš nastup? Pa kako god to zvučalo i... Kako god to sad zvučalo, ja sam u proteklih par godina, kao i svako od nas, našla mir, tako što se ispričam očaraš i to mi nekako, kažem opet, to nekome sad zvuči glupo, ali meni mnogo pomogne. Koju pesmu od Tetke Bilje voliš da pevaš na nastupima? Da li ima neka pesma koju baš... Mislim da... Talija, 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 ja i ti, ja i ti, ti i ja. Tu volim. Evo, baš sad kad smo ti spomenuli Tetku, da li ti je dala neki savjet kada si počinjala da pevaš? Koji dan danas pamtiš? Pa znaš kako, ja sa Tetkom tad, ti da kažem početci, da nazovemo... mog pojavljivanja i svega toga, te borbe što bi ja rekla. Nisu mi puno pričale, čak šta više ja pred tetkom nisam smela ni da peva. Ako ćemo iskreno tako da, a pričala naravno jesma. O nekim raznim temama, i iskreno ne znam sad šta bih mogla da navedem kao savjet, a da ne zaboravim šta mi je rekla. Pored muzike se baviš i kickboksom. Da li si nekada prebila nekog onako pošteno, da te je doveo do te tačke da si morala da ga prebiješ? Pa znaš kako, bavila sam se kickboksom, pre 3-4 godina sam stala sa tim, jer mislim da jednoj želi, kako bih rekla, mislim da to ne treba žena da trenira, zato što sad je to, da kažem, tema koja je mnogo vremena zahteva da ti objasnim. A da li sam prebila, sparingovala sam, a to kad sam prebila, to je bilo da, u srednjoj školi, mi se bavio kickboksom. Jednog dečka sam prebila, nešto mi je rekao. I jednu devojku, to se sećam, to je možda ružno da sad kažem, ali to je to, to je ono što se ja sećam. Da li je to bilo zbog nekog dečka ili ovako? E pa nije, opsovali su mi majku, tako da na to sam jako slaba i stvarno nije ono da kažem šala, sad kao prebio si nekog i to jednostavno mislim da je, sećam se dobro da to je bilo, opsovali su mi majku. Evo, u poslednje vreme ima mnogo razvoda na estradi, poslednji koji onako baš odjeknuo je Duško Tošić i Jelena Karleuša, kako to komentarišeš?
Iskreno ti kažem, ja uopšte, mislim, naravno da sam slagala bih mi rekla da ne znam, da nisam upućena, ali baš ne pratim to. Mislim da, ne znam, ne bih ništa komentarisala na tu temu više. Sada da se takmičiš u Zvezdama Grande, koga bi uzela za mentora, Milija ili Bosanca? Ja, obojica su, da kažem, dobri u svom poslu i iskreno da ti kažem, ne znam sad kad bih rekla da li mi je približan Bosanac jer je napisao toliko narodnih pesama, ja sam jel te narodnjak, ili Mili koji je ono sav, ne znam, baš ne znam šta bih rekla. Evo sad kad smo došli do ili, Tea Tirović ili Aleksandra Prijović? Pa vidim, ja, obe su isto top. Ali, pošto ja inače privatno jako volim da slušam Aleksandru Prijovićka. Može jedna omiljena pesma od Aleksandre i jedna od Te? Dev života i Teja Najučina. Aha, a plavi ili crni muškarci? Pa, moj momak je plavi. A, muzika ili kickboks? Muzika, definitivno. Pasulj ili sarma? Tu su mi dva omiljena jela. Pa, ako bi birali, sarma. Piletina ili riba? Pa, riba. Pivo ili vino? Vino. Kafana ili kafić? Kafana. Kafana. Hvala ti puno, Nadice, pa se vidimo. Hvala.